Ovo nije dovoljno. Još samo 4 dana je ostalo, drugari! Još samo 4 dana je ostalo da kupite limited edition majice. Tako da brzo, imate link dolu u opisu Steamka i smash like za Scruffy-a. Nije tu trenutno, znate, na mestu je gde popravljaju stvari jer neko mu je nešto uradio prošli put, nemam pojma šta mu se desilo. Ali jako mi je žao njega, tako da, zbog Scruffy-a. A i znate, pored toga majica je poprilično cool i badass, moram da kažem. Mislim, Red Bull vam daje krila. To je bullshit, lažu vas, Red Bull vam ne daje krila. Ako probate Red Bull, vidjet ćete da nema da vam da krila. Ja, s druge strane, imam da vam dam krila, drugari, i da budete family friendly, kao i uvek. Touch fingers, touchujte fingers sa mnom i smash like za Scruffy-a da se što pre oporavi. I znate, brzo kliknite dola jer majice jako brzo glase. Ah, tako je mirno i lepo ovde u svemiru. Morat ćemo to jako brzo da promenimo. U redu, napravio sam veliku grešku. Bio sam previše uzbuđen da uništim, znate, svete, da sam uništio pogrešnu zemlju. Uništio sam Brazil, ne Brazil, it's okay, vratio sam te nazad. Sve što sam hteo je Australia to go down with the fire and flames. Much better sada, u redu. Kad igramo ovakve simulacije, znate, ja činim u stvari dobra dela. Kao što sam rekao, Australija u stvari ne postoji. Vidite, ovako, vlasti nas lažu samo, propaganda. Također kažu da u Africi nema vode. Šta sam uradio bio u prošloj epizodi? Afrika je bila puna vode. Toliko je bila puna vode da nije ni bilo Afriki u stvari više. Ali znate, ovaj put ima da budemo malo kreativni Africi, ima da damo malo, znate, demona iz pakla zvanog Cthulhu. Tako je, mislim da on ima da reši sve njihove probleme. Reši sve njihove probleme. U redu. Nisam očekivao da to ima da se desi. Samo sam hteo malo vodičke da im dam. Kako da im dam malo vodičke? Samo trenutak, ako zamrznem ovo... samo trenutak. Sve je popravljivo. Sve je popravljivo, drugari, samo trenutak. Samo ćemo da se pravimo da se ovo nije ni desilo. Ovako ovde. I ovako ovde. Kao novo! Nema na čemu, Afrika. I drugi put. Da li bih s ovim laserom mogao da isečem planetu... Znate, na pola. To je ono što se sada svi pitamo. Da li je moguće da prepolovimo ovu planetu na pola? Come on, siguran sam da ako budemo malo više uporni, moguće da je prepolovimo na pola. Samo je potrebno upornost i da budemo ovako detaljni, tako je. Sve je u detalje, sve leži u detalje. Oh my god, totalno sam stvoren da budem, znate, creation of the universe. Tako je, yes. Oh yes! BURN! Znam da se neki od vas sada brinu, ali samo 517 miliona ljudi je umrlo. Ne brinite, imamo još 7 biliona ljudi. Stići ćemo i do njih. Samo želim, znate, zašto ne mogu da je... moramo i s druge strane malo. Oh my god, kako sam samo... Nemaš brige, i s druge strane radimo. Ko bi rekao da je teško preploviti samo planetu Zemlju na dva dela? Come on, tu je negde jezgro, samo... Samo moramo da budem uporni, 1 bilion i 500 milijana, i dalje imamo 6 bilijana ljudi živo, sve je u redu. Nema šta da se brinete, radim na tome, svi ima da umru. Kažem vam, ja mislim da sam stvoren da budem kreator univerzuma. Mislim, pogledajte vi ovaj artistic mode. Hoće li već jedan da se razdvoji? I šta ima da se reći kad se razdvoji? Drugari, mislim da smo uspri... ima ovde malo. Ups, okej, to dole se ne računa, ali mislim da smo je prepolovili. Jesmo li prepolovili? Yes! I did it! Prepolovio sam planetu Zemlju na dva dela, ovo je tako... Oh my god, što radi ovo parče ovde, samo trenutak. Fuj to, skloni to. Yes, pogledajte kako je beautiful! Ovako je trebalo da bude. Znate šta, prepolovili smo planetu Zemlju, zaštitili Afriku, ili ti ono što je ostalo od Afrike, i imamo plutujućeg crva kroz svemir. Ja bih rekao da je to poprilično dobro bilo do sada. A sada je vreme! Za real destruction. Što, by the way, još uvek nemam pojma jer ovdje ima tako puno stvari kao, na primjer, šta ovo radi? Ne ti. Oh, yes, ti. Australija, misliš da stvarno postojiš? E pa ne postojiš! Sam trudak. Ne postojiš! Jer leteći... Oh, what the...
poslali smo leteću lignju da uništi Australiju koja u stvari ne postoji. U redu, to nisam očekivao. Znate, sada tehnički, ako je Australija tu i, aha, gore je izašla, pa blizu ste Brazila! Napravio sam vam prečicu! Nema na čemu! Pošto Amerika ima NASA program, najnapredniji tehnološki program za svemir. Da vidimo kako ima da se snađu ako krene mesec, znate, prema njima. Šta on ima da urade onda? Pa poprilično ništa nema da urade. To mogu da vam garantujem. Patetik ste, Amerika, patetik. Ispitan Amerika. Šalim se, drugari. Nemojte, neko ima ovo zaozbiljno da shvati. Come on! Da bismo izjednačili stvari, stavio sam crnu rupu kod Afrike. U redu? Jesmo li sada okej? Okay? Jesmo li sada quit? Oh my god. Čak sam malo više štete nanao nego što je trebalo. Ova čizma stikla me ovde jako čudno pogledala. Uništi je! Yeah, tako je. Oh no, mislim da sam i nas malo zakačio. Isus, I'm so sorry, nisam mislio da volika ima da pukne. Oh my god, imam ideju. Da li je izvodljivo? Oh my god, sad ima da vidimo. U redu, želim da probam nešto. I ono što smo se svi pitali, da li je moguće da planeta Zemlja bude cool kao i sve zemlje? I može, baby, planeta je postala 5%. Znate, umrlo je 705 milijuna ljudi zbog toga, ali ja bih rekao da je to opravdano. Ja, definitivno je opravdano. Ovo, Australija, imam nešto što želim da testiram, da vidim šta radi. Je li to nuklearna bomba ili nešto? Sigurno ima da napravi neki boom. Okej, počelo da se vrti. Oh, to je bušilica. Oh, da li ima da izađe na drugu stranu? Oh no, tu negdje je Brazil! Čuj mi je da buši! Come on, buši! Dig deeper! Oh my god, koliko je dubok ova zemlja? Jel možeš? Okej, mislim da je potrebna pomoć, samo trenutak. U redu, poslali smo par komada, ovo bi trebalo... Da bude dovoljno da izbuši malo dublje. O, izbušilo je! Izbušilo je! Oh my god, ne mogu da verim da izbušilo. Ovo je tako cool! Zašto uživamo ovoliko u ovome? Ne bi trebalo da uživamo, ali... Ok, možemo da vidimo s ove strane. Kako kopaju. Kako digu... Ok. Možda je jedna malo zalutala. Ok, dve su zalutale. Gde je treća? Samo trenutak, popravit ćemo mi to brzo. Uradimo ovako. Yeah, ovako. I rekao bih da je zemlja poprilično srećna. Zemlja izgleda tako srećno. Stavimo malo obrove gore. I koji god vam zemlja... Ups, malo uništim ponekad više nego što bi trebalo. Ali znate, ništa strašno. To može brzo se popravi. Oh my god, kako je samo cute. Izgleda kao bundeva za noć. Veštica, oh my god, skloni ovo odavde. Ima i butthole ima čak. Pošto svi znaju da Amerika ima također jedan od najnaprednijih programa za vremensku prognozu, da vidimo što ima da se desi ako... Bacimo malo munje. Mislio sam da ima malo, kao malo nevreme da bude. Ne kao da ima da... Znate... Uništimo četvrtinu zemlje. U redu, Amerika je patetik i dalje. E sada, u jednom trenutku ovo će morati da bude ovde, a šta ako ga pogorim s ovim? Uništio sam i njega. Možemo tako da uništimo stvari. Hajmo još jedan da postavim za svaki slučaj. Znate, možda je živo. Možda je letelica još uvijek živa. Ovo je, ovako se, znate... Ovo je kuglanje na univerzalnom nivou. Znate da su što shut up! Kako su svi mrtvi? Zašto su svi mrtvi? Samo jedan deo zemlje pali. Zašto sve ovo... Gdje je voda? Ne, gdje je Afrika? Ne može Afrika da ostane bez vode! Drugari, uradili smo najgoru moguću stvar. Afrika je ostala bez vode. Oh no. Oh no, i ovaj kamen se pretvori u nešto što ne bi trebalo. Pogledajte, ima i rupa i sve. Treba kod čika doktora da ide. Uuu, šta radi ova mala starčica? What? To je sve što je uradila!
ovo je najpatetik stvarčica koju sam do sada video. U redu, ostavit ću nju tu. A šta ima da se resi ako bacim ovu raketicu ovde? A? Ja, jel vidiš, ovo se zove damage. Ovo se zove damage, pogledaj, napravilo je i balon i sve i vraća se nazad. I uništilo je celu zemlju. Oh my god. Yeah, uništilo je celu zemlju. Ti patetik, glupa loptice. Ovo se zove damage. Yeah, postali smo drugari samo još jedan kamen koji pluta kroz svemir. Mislim da ovo parče ovdje je naš deo. Ne znam kako je to dospelo tu. Mislim da uživam previše u ovim igricama. Još uvijek ne mogu da vidim razlog. Ali mislim da smo probali sve za sada. Po meni najviše se dopada Cthulhu. Come on, drugari. Pogledajte vi ovo. Jel može ovo da se uspori? Ne, može da se ubrza, ali možemo da ga usporimo. Pogledajte, sam Cthulhu iz druge dimenzije dođe i uništi planetu Zemlju. To mi je najbolji deo. Dakle, također imamo i vanzemaljce, probali smo ih sve, poprilično su patetik. Imamo ove lasere, za sada nismo probali ovaj laser. U redu, Cthulhu, to je bilo dosta od tebe, samo dramiš. Šta ovo radi? Okej, to je laser bio. Oh, wow, mislim da je napravio rupu. Oh my god, ovo je tako cool. To sve smo probali, još imam i ovo promo. Ali naspram ovaj laser to nije ništa. Rakete smo sve probali i ovde, ja. Ovo je ostalo. To su samo mali meteorđići, probali smo sve. Meni se najviše dopada Cthulhu, recite mi vi drugari, koji se vama, znate, način uništavanja zemlje najviše dopada? Je li to možda Cthulhu, ja? Cthulhu? Come on, vanzemaljci su bili patetik. Ovo, laseri su bili patetik, rakete su bile patetik, sam ovu jednu koju kada ispalimo ono uništi poprilično sve, nemate brige, stiže. I mjesec, što prođe. I crna rupa, to je to jedino što je bilo cool, ali i ovo je također isto. Tako da napišite mi u komentare koji način je sa vama najviše dopada, uništimo zemlju, ali ovo je bilo bez, pogledajte kako voda samo odlazi. Mua, mua, totalno treba da budem, znate... Biće neko koji je arhitekta univerzuma, jer pogledajte, ovo je pure umetnost. 7,5 biliona ljudi na zemlji, ništa lakše za mene, drugari. Ako vam se dopala ovo epizod, ako želite još, ostavite like kako bih znao. I koji način uništenja zemlji u ovoj igrici vam se najviše dopao? Šta kažeš to, Cthulhu? Au, family friendly majice, ostalo je još samo 4 dana, tako da brzo idite na link u opisu Steam kanala, gdje se dole u deskripciji, kliknite, kupite, jer brzo ima da nestanu, Cthulhu ima da ih uzme razli, najseriously, brzo, link u opisu Steamka i pokažite svima koliko ste edgy. A na taj rad, drugari, ja i Cthulhu autujemo.